Da poželim prvo dobrodošlicu Željku u selo Česareg, nadomak Zrenjanina, i da pitamo Željka, naravno, u ovom jeku pandemije, šta ima novo, da li je snimio neke nove pesme i izdao, ono što sigurno interesuje publiku njegovu širom sveta. Veliki pozdrav za publiku širom sveta od mene, odavde, sa ovog vrelog dana i ove lepe, interesantne manifestacije. Da, jeste, radio sam nešto novo, u saradnji sa produkcijom Sky. Izbacio sam dve nove pesme i obradu mog hita, ona je priča života moga. I jako mi se sve to svidelo, svima se nama svidelo i treba što više ljudima se sviđa. Jel te, zato smo to i radili. Nešto drugačije, nešto, neki zvuk kakav ja do sad nisam radio i mislim da će sve u budući ići u tom pravcu. Ja mogu da kažem da sam čula obe pesme i da sam čula i obradu i da mi se jako svidalo, kao i mnogim ljudima koji slušaju i radio stanice gde se već vrte uveliko. To je potpuno jedan drugi prilaz muziciranju, pesmama. Do sad ja tako nešto nisam doživeo, eto, dočekao sam i to da to bude na jednom jako, jako profesionalnom nivou, gde postoji čitavi timovi ljudi koji se bave kompozicijama, tekstovima, aranžmanima, da ne pričamo video, audio produkciji i svema ostalim, znači zaista jedna dobra priča za mene i baš me onako okrepio.